U nastavku pričamo sa gošćima koje nam dolaze iz javne ustanove Narodni univerzitet, direktorka Katarina Milanović i Tanja Stojević, predstavnica Narodnog Saradnik u saradnik obrazovanju. u obrazovanju. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I drago mi je da vas imam za gošće. Jedno vreme smo stalno bili televizijski i slikali se, ali kad god bude povoda za gostovanje, vi ste tu. Prije put se slikamo televizijski, ali smo sarađivali kroz priloge. Nešto lepo se stalno kod vas dešava, ali hajmo da pričamo o poslednjem događaju. U pitanju je literarni konkurs na temu Dani evropskih jezika. Kako je sve to prošlo? Sinoćni događaj je bio izuzetan, deca su bila divna. Sama ideja za obeležavanjem Evropskog dana stranih jezika je nastala kada smo krenuli sa radionicama stranih jezika, a sam cilj je bio da se deca druže i da kroz igru uče i da ukažemo deci na značaju i poznavanju stranih jezika. Jer koliko jezika znaš, toliko i vrata otvaraš. Oni su mladi, oni pijaju ko sunđeri, rekao bi žargonski, za razliku od starih, ali dobro, na njima sve to ostaje i trebalo bi da poznaju jezik. Zaista je lepa ideja. Otkud je ideja da se realizuje, da nazovemo ga projektom ili To je projekat? tako neko vrlo spontano je nastalo. Krenuli smo sa radionicom, hteli smo da motivišemo decu. Tanja je na neki način i bila kreator i mislilac ove sinoćnjeg događaja, tako da će ona možda malo više oko kreacije Naravno, samog naravno. događaja da nam obrazloži u ovom programu. Je li sam odaziv bio veliki? Odaziv je bio fenomenalan, iskreno nismo se nadali tolikom odazivu, ali smo oduševljeni i drago nam je što nas prate deca i što deca učestvuju u samom događaju. Hajmo da čujemo kreatorku, koordinatorku, kako god. Da, koordinatorka za obrazovanje odraslih, već duži period u Narodnom univerzitetu, akcenat i na starije i na mlađe, ovaj put smo malo više se posvetili mlađoj kategoriji, znači osnovcima. Ideja je nastala, kao što reče direktorka, da sa pokretanjem radionica stranih jezika za decu, malo neformalnijeg tipa, znači deca u tim radionicama neće imati klasični program, lekcija, vežbanje, vežba 1, vežba 2, više će biti akcenat na konverzaciji, na učenju reči kroz ponavljanje reči koje se nauče u toku mesec dana, recimo ide kroz jednu Dobro. radionicu, gde će biti, ako se uči lekcije o kretanju, onda će to biti napolju, u parku, u našem dvorištu koje zgodno za takve situacije, da deca znači na neki originalan način i na licu mesta primenjuju svoje stečeno Znači nešto što nam znanje. se svakodnevno dešava. Da, ili recimo kad bude povrće, onda ćemo da seckaju, da prave neku salatu ili tako nešto, da bi oni i primenili i u svakodnevni govor ubacili te reči, što kroz klasični i formalni način učenja jezika malo teže ide, pogotovo u mlađem uzrastu. Odlična ideja. E onda se tu pridružila i likovna radionica, koji su kao i zaista jednu divnu priču o Medu Raši Plišiću i njegovoj prijateljici iz Londona, pa su onda oni putovali kroz Nemačku, Francusku, Parizu, ispod mostova Mirabeau piju čaj zajedno. Znači, to je to sve jedna Jasno, lepa jasno. priča. E sad kad smo to sve došli do toga, onda tu je 26. septembar, koji je Evropski dan stranih jezika i trebalo ga je zaista i obeležiti. Onda smo se, raspisali smo konkurs, nismo mogli ranije, 2. septembra tek, jer deca su bila na raspustu. Tako da je taj kratak rok malo nam je bio otežavajući, ali s obzirom na pristigli broj radova, tu je preko 90, skoro 100 radova je stiglo. Zaista impozantan rad za 3 nedelje koliko deca idu u školu, znači ovom prilikom ću se zahvaliti i nastavnicima i direktorima škola i aktivima stranih jezika svima u gradu, što su svi dali deo sebe u tu priču i utkali tih toliki broj radova koji je stigao. E sad, obeležavanje, isto je trebalo, znači da povežemo sve te škole Dobro. i isto u tom konceptu smo išli dalje. Opet smo uključili, skoro sve škole su učestvovale jednim delom sa svojim učenicima, da li kroz predstavljanje jezika, kroz neki kratku priču o nemačkom, francuskom, engleskom, ruskom, ili je neko pevao na grčkom, na italijanskom. Znači, gledali smo da uključimo što više dece i što više škola. Svi su se odazvali, znači tu je bilo i plesne grupe iz Svetozara Markovića, Kaljinku su igrali,
deca iz Moštanice. Zaista je bilo, znači, veselo, razdragano, spontano, ono što mene najviše u toj celoj priči me oduševilo, ta spontanost dece. E sad možda je to malo i zbog prostora, jel te, jer je bila zaista neposredno, svi smo bili tu i... A ta neposrednost je nešto najznačajnije u čitavoj ovoj priči po meni, ne znam. Znači, ta energija je isijavala iz svih i iz publike, i tako da te i nagrade kad smo delili, mislim da su, obično se na nagradama je najveći ono kao epicentar svega, međutim, mislim da je epicentar bio malo širi. Malo duže je trajao i bio je divan. Znači, zaista taj vrhunac nisu bile nagrade, cela priredbica i ceo taj trenutak je nekako dugo trajao. Tako da zaista smo presrećni što je sve tako uspelo i tu smo već u pregovorima i sljedeću godinu da krenemo, jer to je prvi put takav konkurs u gradu koji smo mi sad raspisali za decu osnovce, strani jezici, na pričaj. Mislim, sad bi spomenuo jednu situaciju, stigla nam je jedna pesmica na engleskom. Međutim, pesmica je otišla u kategoriju zahvalnice, jer jednostavno mi smo raspisali za kratku priču i onda smo stvarno bili u dilemi šta da radimo sa pesmicom koja je divna. Znači, profesor koje su se oduševile, koje su ispravljale, ali to je bio, kratka je priča. Nekako, hteli smo da svi budu ravnopravni, ali smo naravno da devojčica će dobiti zahvalnicu i neki prigodan poklončić, kao i svi. Evo, to će direktorka, kao i svi, o stvari, imat će neku prigodnu zahvalnicu i to. Šta mogu da očekuju? Sva ona deca koja sinoć nisu dobila zvanično diplomice i prigodne nagrade, od ponedeljka sva deca, učesnici konkursa, će dobiti zahvalnice i neke male skromne poklončiće koji će da im ostave... da ih na neki način motivišemo da nastave da rade i da nastave da pišu. Mi bismo voljeli da to možda bude malo više, ali eto, za prvi put nek bude ovako, s obzirom da je ovo neki probni projekat koji smo krenuli ove godine. Biće ovo i postati tradicija. Ja se iskreno nadam. I mi se nadamo da hoće. Pošto je veliko interesovanje, biće ga po inerciji, pretpostavljam, sledeće godine biće još veće interesovanje. Mislim, svakako. Priča sa ovome, priča će se tek. Da, jer škole su sve objavile to. Škole objavljuju segmente priredbe, znači ne samo svoje učenike, objavljuju i druge škole što su igrale. Znači, zaista svi su prišli sa nekom širinom sinoćnjem obeležavanju i već su se ponudili da se pravi ranije koncept, da bi oni mogli da se pripremaju, da bi zajedničkim snagama svim aktiva stranih jezika to bilo baš ono lepa priča, čak i... Čak ćemo možda, eto, zdravlje Bože, naredne godine, možda bude to i neki drugi prostor, možda nam galerija bude i mala, možda to bude, eto, i sala pozorišta, zdravlje Bože, ali vidjet ćemo, tu će ipak trebati i možda malo veća i organizacija i... Uvek može bolje, naravno, i iz godine u godinu se učimo na uslovno rečeno greškama. Naravno. Tu nisu greške u pitanju, tu su detalji, sitnice, a i znamo i učimo. Tri nedelje je jako kratak period za tako nešto, da to bude nešto glamurozno, nešto. Ovo je bilo neposredno, svi su učestvovali, deca su bila opuštena, tako da smo ponosni. Deca su glamurovali, ali sad sam mislio na ovo što je direktorica rekla, na prostor, na veći prostor, ustupit će pozorište, što da ne. Mi se nadamo, naravno, tu smo uvek, mislim da su i oni otvoreni za saradnju kao što i mi jesmo i nadamo se da će biti saradnja u budućnosti. E sad, komisija u sastavu i tako dalje, ne mislim na imena, nego šta bi se izdvojili, koje su deca i koji jezik je prevladavao i koje su to od najbolje deca? Pa znate kako... Najbolje, sva deca su dobra. Evo ja ću opet, zato što sam malo više bila u tome, znači svi radovi su bili pod šifrom, znači jednostavno komisija je ispravljala bez mogućnosti da zna ko je čiji rad. Tako da, kad smo otvorili ključeve, onda smo videli da skoro iz svake škole smo imali neku nagradu, neko ima malo više, neko malo manje. Recimo, više imamo radova, što nam je prijatno bilo izrađenje, iz Branislava osnovne škole, Branislav Nušić iz Rataja. Znači, zaista, oni su imali 4-5 radova, više i ne znam, nagrađenih, što me oduševilo. Znači, rad u malim školama, prigradskim se isto tako radi dobro sa decom i deca isto tako vole da pišu i drago mi što su nagrade otišle i u te škole. Imali smo jednu nagradu, treće mesto, Anđele Stošić iz škole Vule Antić, znači specijalna škola, ona se potrudila, u pitanju je francuski jezik, Vuk Karadžić, Dostoje Bradović, Svetozar Marković, Jovan Ivanović Zmaj, da mi oprosti nekog da ne zaboravim,
Radoje Domanović, sad nisam već sigurna, znači iz svake škole, imali smo, neke škole su malo više imale nagrada, neke su po jednu, ali tehnički mislim da su svi dobili bar jednu nagradu, što isto stica okolnost, jer mi nismo znali, dok nismo otvorili ključeve, nismo znali koja deca su dobila nagrade. Tako da smo zaista nekako se osjećamo ponosni. A zato je fair i korektno, super. Što je sve tako proteklo. Znači, oni su mogli da donesu lično, mogli su da spreme na mail, znači, rok je bio 22. pošto je 22. nedelja, mi smo taj ponedeljak ostavili negde do 12 časova da ljudi mogu da donesu rad, tako da je, znači, u ponedeljak do 12 časova to je bilo to. Šta je, za sam kraj razgovora, šta je ono što očekuje Narodni univerzitet u skorije ili dogledno vreme? Kada pričamo o aktivnostima. Što se tiče aktivnosti, od ponedeljka nam zvanično kreću radionice stranih jezika. To je ono čemu se najviše radujemo. Galerija Narodnog univerziteta nastavlja u svom intenzitetu. Biće otvarana likovna radionica, radionica naravno ne staje sa svakodnevnim radom. U decembru mesecu nas očekuje književna kolonija. Početkom decembra meseca će biti. Još uvijek je rano da sad o tome detaljnije govorimo. Dobro, biće prilike da najavimo to. Biće prilike, da. U pregovorima smo, što se tiče oslikavanja zgrade Narodnog univerziteta, došli smo na ideju da to bude, da se oslikaju replike poznatih oslikara. I tako da bi to na neki način moglo da bude kao neka galerija na otvoreno. Aha, dobro, lepo. Naravno, učenici, polaznici likovne radionice će to raditi. Dobro. Polaznici likovne radionice će da odrade taj deo posla. Evo, ja mislim oni da oni jedno čekaju. Toliko su uzbuđeni jer su još uvijek pod utiskom kako su odradili učionicu za naše polaznike i tako da jedva čekaju da krenu i sa oslikavanjem replika. Hvala vam puno na gostovanju. Pratit ćemo vaš rad kao i do sada i bit će prilike da se ponovo vidimo i to uskoro. Svakako. Hvala.